Музо? Како ти једеш? Како ручка? Како ручка, беба? А? Бебо? Pa nemoj da pljuješ. Деко! Ей! I čao svima, danas je 15. ja mislim, januarda. Sad sam bila u DM-u, tako sam odlučila da vam pokažem na brzaka šta sam to kupila. Neću da snimim haul, zašto imam malo stvari. Vidjet ćete vjerovatno u nekim favoritima ili tako nešto. I smišljam da li da napravim neku drugu rubriku. Tipa utisci o novim proizvodima ili tako nešto. Zato što isprobavam dosta proizvoda u posljednje vrijeme, a nisu svi favoriti. A želim da kažem nešto o njima, tako da ću vjerovatno napraviti tako neku rubriku. Tako da sad ću vam pokazati šta sam tu uzela. Prva stvar bi bile pelene. Prvi put smo ostali bez pelena, bukvalno mi je ostalo četiri pelene, tako da sam odjurila do DM-a. Uzela sam ovog puta Pufis, čisto da se malo da promenimo i da. Onda u prvoj kesi iz DM-a imamo Dekutan vlažne maramice, ovaj Garnier Fructis Grow Strong šampon, dnevne uloške i to bi bilo to iz prve kese. Odlučila sam da malo promenimo i vlažne maramice i pelene, čisto eto tako. Bekuten vlažne maramice obožavam, to već svi znate, jako su vlažne i ovdje ima 72 komada. Probala sam od Garniera i onaj narandžasti, mislim da se zove Sauce Repair, ali mi ovaj više odgovara. I trenutno je na sniženju u DM-u 220 dinara, ja mislim, ulošci su 110. I maramice su 160, a telene su 1269, ja mislim. I imamo još jednu kesicu. Prvo sam uzela tupfere Ebelinove. Onda sam uzela jedan gel za tuširanje. U pitanju je ovaj Balea sa mlekom i medom. Jako lepo miriše. I poslednje dve stvarčice, i verovatno najzanimljivije, su ove maskice. Panda i Tigrić i baš sam se začudila zato što je njihova cena 279 dinara svaka pojedinačno, jer prošla ta limitirana kolekcija je bila tipa oko 100 i nešto i ono, baš su mnogo za drogerijske maske, ali vidjet ćemo kako se ponašaju, javit ću vam. Tupferi su bili, ja mislim, oko 70 dinara. U stvari, evo tu mi je račun, sad ću vam reći. Da, maskice su bile 279, a tupferi su bili 79, da. Eto, gel, klasična cena 119. Tako da, to bi bio moj mali haul iz DM-a. Vidjet ću da vam snimim još nešto za ovaj vlog. Danas planiram da snimim dva videa i nadam se da ću nagovoriti Davida i da ću uspjeti da snimim to što hoću. Tako da, vidimo se posle. I evo ja ću vam sve pokazati šta mi radimo zapravo kada smo kod kuće. Bubica je ovdje. Vrati se, bubice. Bubili. Danas sam sa Davidom snimila video. Sam htjela snimim još jedan video. Da šminka mi se već polako raspada, vidjet ćemo šta će biti od toga. Ne znam da li će imati materijal za ovaj vlog. Pogledat ću. Ako bude, objavit ću. Ako ne, čekaj. Gdje si bili? Ako bude, objavit ću. Ako ne, onda ću snimati još koji dan, pa ću onda da spojim. Ćao, bubo! Ćao! Tako da, to bi u suštini bilo to, čujemo se, vidimo već. Ćao, bubu. Je poštar i doneo je nešto, ja znam šta je, pa hajde da otvorimo zajedno. Stigle su mi tri trakice za glavu, znači preslatke su, ostavit ću vam profil. Hvala Jelena puno. Mislila sam da će doći jedna i tako sam se obradovala, sam dobila tri, prelepe su. Hvala puno. Si mi popravila dan. Hvala još jednom. I
Ćao svima, evo me sa Emom i Ušću, danas je, ja mislim, spontana festin. Da, Ema me zezla da sam jako spontana. Pa kaže mi, slikaj me kako spontano hodam. Dobro, ostavit ćemo to po strani. Bitna stvar je da obavile smo Sephora haul. Ema i neki mini Mac. Ajde, ja si kupila u Megu. Naravno, moja ljubav me pozove uvijek kad ne treba. To jest kad ja snimam. Ema. Ja idem sada kući. I Ema ide kući. Ne, idemo istoj kući, ali ne. Da. Ima sljeda noći ovdje. Da. Mislila sam dalje da snimam video, ali evo i Ema snima vlog. Vlogu, vlogu. Vlogu, vlogu, double bond, da je. Da. Ponjuša, sad ću vam pokazati. Ladna foca. Evo, sada sam sa Davidom i Viktorijem na piće. Beba je zaspala. Što je super, malo da odmorimo. Sada su živjeli kuću. Sad je na svom zamjenskom telefonu, pokaži nam taj HTC, to ludilo, molim te, to niko nema u gradu, tako? Mislim, svaka čast. Evo, stigao je sufle, Coca-Cola, dodajem čaj, i moj sufle. Prijetno. Prijetno. Ajde, Bebeko, otkri nam tajnu kako si napravila Vitu. Koje si to boje koristila tu, a? Bijeka pravi Vitu. Ovo je show program. Vica do, tamo ušla je negdje, vidi. A? A miš? Koristiš miš? Ne, ti sam u desatoru. To ti si ekspert. Beka, Vita i tata. Da, evo ulazimo. Joj, zezat će nešto. Da ne. Ja vidim. Hoćeš dužiš kada snimaš kao klavijaturu, jel pa hoćeš?